Dobro jutro, dragi moji, drage moje. Jeste li ste naspavali? Nadam se da jeste, zato što evo danas osvonuje još jedan dan kada ćemo se družiti sa još jednim videom, još jednom temom, inspirisanom naravno, u razgovorima sa vama u proteklih nekoliko dana, kada se vi meni javljate da vam gledam u šolju, u karte, tumačim snove, rešavam vaše emocionalne probleme, ali i kada se vi meni javljate da prosto sa mnom pročeskate jer vam je dosadno o nekim stvarima koje su vam privukle pažnju ili na društvenim mrežama ili u vašem životu i prosto kao što rekao, želite o tome sa nekim da popričate, odlučili ste se za mene, na čemu sam vam jako zahvalna i eto, kao što rekao, tu sam da i o tome popričamo. Ako želite eto, da mi se javite da pričamo o bilo čemu što vas muči ili zanima, javite mi se na Viber ili na WhatsApp, broj je +381 61 15 28 432, zakažite svoje online termine i da pričamo. A o čemu ćemo danas da pričam u ovom videu? Naravno, kao što rekao, tema je takva da je praktično nešto o čemu sam sa vama razgovarala u tim online terminima kada se javljate, a obzirom da, eto, muškarci su naša večita tema i ova tema je inspirisana našim dragim muškarcima. Drago mi je da mnogo muškaraca prati moje videe, tako da praktično znaju gde prave greške u koracima, jer ono čemu ćemo danas da pričamo jeste situacija gde praktično muškarci prave grešku, a da toga nisu svesni. Muškarci su vam, drage moje dame, kao mala deca. Oni prosto naprave neko sranje i gledaju u vas u smislu da ćete vi to da primetite i ako ćete da primetite, imate li dovoljno vremena i snage da ga zbog toga prekorevate ili prosto ćete da pustite da to prođe, pravit ćete se da nije, da niste to primetili, da vas to ne dotiče i da vam to nije važno. A naravno važno je. Tako da takva situacija vezana i za ovu stvar o kojoj ću danas sa vama pričati, znači vezano za neke situacije koje jesu prosto neka opuštena varijanta i bahatost od strane vaših muškaraca, gde praktično oni u fazonu šta, nisam ništa napravio i ako negiraju i bukvalno odriču i ne prihvataju odgovornost za svoje postupke, dovoljno dugo smatraju da će im to prosto proći. Činjenica da, drage moje dame, svaka od vas koja je u vezi, u braku, u zajednici života, zna za tu mušku foru, da bukvalno se pravi lud za nešto što je uradio i da praktično bude u fazonu ne, nisam to uradio. Što znači, ako ga navatate da piše poruke sa nekom drugom devojkom, on će biti u fazonu ne, ja njoj ne pišem, ona je pisala meni, a ja sam samo odgovarao. Naravno, nekad vas voli mozak da ulazi u pojedinosti, zašto si ti njoj uopšte odgovarao ako tebi nije bilo stalo na bilo koji način i na bilo koji način te nije zainteresovala i možda kroz samo to pisanje ne shvata da čak i nije bio zainteresovan za nju, da čak i nije bio zainteresovan za neku krešemu u vezu ili šta god, ne shvata koliko smo mi sposobne da muškarca koji je prihvatio razgovor na bilo koju temu sa nama, makar da nam da informaciju o nečemu, u smislu da mu je pisala koleginica na privatni broj, znači da se nešto informisao vezano za posao i vi ste ispizdele zbog toga, on će biti nevinašt u smislu šta, ne razumem, šta sam ja uradio, to mi je koleginica sa posla, i kada vi krenete da dramite u smislu zar ne shvataš da ako ti piše na privatni broj, bilo da te pita nešto vezano za posao, ona želi da sa tim započne razgovor, a da kasnije vi možete da nastavite privatno, da se pišete u trenucima kada vam je dosadno i da ja neću da razmišljam i da me boli mozak, da ja konstantno proveravam s kim ti pišeš i šta pišeš i neću da paranoišem i da proveravam šta ti pišeš i s kim pišeš, u smislu da ti non stop otključavam telefon i da ga trkljušim kad ti spavaš ili dok ti gledaš i neću da me boli mozak vezano za to. To je previše reči, previše histerije, previše paranoje
I muškarci su u fazonu već na tamo negde u trećem minutu vaše priče, njegov mozak je blokirao i on već razmišlja o tome da li bi bilo dobro da ode na utakmicu ili možda da odigra neki tiket, šta ima sad na Netflixu, da li je možda bolje da odgleda nešto na ne znam, Bing TV-u ili da traži nešto, neki film na YouTube-u i čudesa, znači već u trećem minutu vaše priče on se potpuno isključio, razmišlja o nekim drugim stvarima. Tako da vaša priča automatski nema nikakve svrhe jer ne dopire do njegovog mozga, vaša priča automatski nema nikakve svrhe jer niste ništa postigla, osim da on gleda u vas, ne čuje vas, gleda vaše izbezumljeno histerično lice i praktično u fazonu je praviš budalu od sebe i prosto posle nekog vremena zaista i vi same sebi kažete pravim budalu od sebe, zašto sam to sebi dozvolila, na koji sam se nivo srozala. Po pravilu običnom u tom vašem višeminutnom monologu i to kažete, što ga tek ne zanima jer taj deo uopšte sa pravljanjem budala od sebe on nije čuo. Druga situacija u kojoj takođe sebe hvatate jeste da bukvalno njegov provod sa ortacima, u smislu muško društvo, muška zanimanja, idemo na pivo, idemo na tu baš utakmicu, idemo na neko zezanje, možda ćemo sami da bacimo neki basket ili ćemo da odemo da odigramo neki tiket. Znači imamo neku mušku zabavu koja isključuje automatski vas kao njegovu devojku ili njegovu suprugu da vas sad vuče po kladionicama i po kafanama i po utakmicama, i onda ostaje opet da razmišljate da li je ta muška zabava uključivala i neke druge stvari i da li je ta muška zabava uključivala i neke druge priče. Po pravilu oni prepričavaju svoje lovačke priče u smislu osvajanja, s kim su bili, kako su bili, i po pravilu svaka od nas razmišlja da li je možda on došao iskušenje družeći se sa svojim problematičnim drugarima da sam bude iste neke priče, jer u tim online terminima mnogo od vas devojaka i žena ste me pitali postoji li neki način da vi njega odvojite od njegovog ili jednog drugara koji mu je najbolji, uslovno rečeno drugara, u stvari vama je jasno i vidljivo da ga ta osoba bukvalno vuče u provaliju, ili od ortaka koji bukvalno ga sve više i više odvajaju od vas i vama je to jasno, jer su po pravilu taj ortak ili ortaci slobodni, u smislu on je u vezi, a oni su freelanceri, i onda oni mogu naravno sebi da uključuju oblike zabave koje isključuju vernost u bilo kom obliku, i naravno to će vas definitivno da navodi na to da ga proveravate, da ga preslišavate, gde je bio, s kim je bio, šta su radili, o čemu su pričali, i naravno vaš monolog kad se on vrati iz provoda sa ortacima onako baš dobro raspoložen jer je zezanje bilo u fulu, znači to preslišavanje i taj istražni, znači moment bukvalno će za njega da bude smaranje, i opet će se u trećem minutu vašeg monologa isključiti i razmišljati o tome da li da se istušira i da legne, ili da se ne tušira, možda samo pere noge i promeni gaće, da mu ne biste srale dodatno, da li odgleda neki film ili da odmah zaknjava, da može da produži, recimo da odglumi nešto i da ne ode 10 minuta na posao, da malo duže spava, da li da popije još jedno pivo ili ne, tako da on praktično se opet u trećem minutu vašeg monologa isključio, i to što vi sad njemu pričate da praktično ne želite da razmišljate da li su ti njegovi drugari negativno uticali na njega, ne želite da razmišljate da li su mu oni prepričali priču za neku devojku sumnjivog morala i zainteresovale da je zaprati na društvenim mrežama ili čak pošalje poruku, ne želite da razmišljate da li su mu pokazivali slike i video snimke seksualnih doživljaja i osvajanja i da li su mu na taj način
način dali ideju da bi možda trebao da im pokazuje i vaše seksualne snimke koje je sam pravio i da vas na taj način kompromituje pred svojim prijateljima, ili da pak ga to stimuliše da on pravi seksualne snimke sa drugim devojkama da bi imao čime da se hvali svojim slobodnim ortacima. Da li je on njima rekao bilo šta negativno za vas, u smislu ovo moja me smara kući i nemam nameru da joj budem veren i ja imam ovu ili onu i želim da imam ovu ili onu, tako da praktično sve to što vi njemu budete pričale, kao što rekao u trećem minutu, on je potpuno se isključio i potpuno ga ne zanima. Treća situacija u kojoj smarate svoje partnere stvarima koje praktično njih ne zanimaju jeste bilo kakve obaveze vezano za kuću i porodicu. Ako ste slobodne, znači u vezi, a zanima vas brak i deca, razgovor na temu kad ti planiraš da se ženiš, svi su ti se poženili, moje drugarice su sve poudavale, već uveliko guraju kolice i voze decu, ja sam jedina ostala s tobom 16 godina u nekoj š vezi, jesmo li mi u vezi i u braku, hoće li ovo konačno biti brak, kad ćemo da imamo decu, gde ćemo živeti, ne mogu celog života da budem s tvojim roditeljima, imamo li mogućnost da nešto počnemo da živimo negde sami, da negde putujemo, da živimo neki normalni život, tralala, bla, bla, bla. On se već u trećem minutu potpuno isključio i on razmišlja o tome da li bi bilo možda pametnije da izbegne ovaj vikend sa vašim roditeljima, izgovarajući se da ga boli stomak, ili je možda bolje da ga boli glava, ili da kaže da mora negde da ide da cepa drva ili unosi ugalj, tako da definitivno opet je on isključio se u trećem minutu vašeg monologa i opet vidi histeričnu, paranoičnu ženu koja, eto, glumi neko ludilo. Zašto? Zato što je njemu savršeno okej, i u toj nekoj dugogodišnjoj vezi gde vi ili živite zajedno, ili čak ni niste ni pravili veridbu, a smatra da ste već u braku, ili niste ni pravili venčanja, a on smatra da ste u braku, i da praktično i sam je dete pa odlaže mogućnost zasnivanja porodice, ne razmišlja o tome da li možda vama ne odgovara da živite sa njegovim roditeljima, da li možda biste vi volela da imate venčanje u belom dok još imate pristojne neke godine, a ne 70 godina, da li biste vi možda želela decu sada, a ne nekada kada je on za to spreman, znači njega praktično ništa od svega toga ne zanima i, kao što rekoh, njegov mozak se potpuno isključi i on nije tu. Šta raditi u takvim situacijama? Ono što vam je moj savjet, dragi moje prijateljice, jeste da ne zvocate. Znači, ako se bilo čega u vašoj glavi nakupi kao informacije koje vam su bukvalno ono što se zove red flags, znači pale vam signalnu lampicu, crvenu, rotaciono svetlo, da nešto u vašoj priči nije dobro, da nečim niste zadovoljne. Znači, to definitivno ne očekujte, da ako izložite svom partneru u gomili rečenica, u gomili nekog konstruktivnog konferencijskog naboja, znači to nema šanse. Znači, muškarci ne razumeju takva neka predavanja i ne žele da gledaju nikakva predavanja i da slušaju nikakve predavanja. Muškarac reaguje u takvim nekim situacijama samo na vizuelni moment. Znači, ako ste nezadovoljni time što je aljkav, jednostavno ostavite sve stvari. Ne ono kad dođe sa posla, ja sam počistila kuću i neću iznova da čistim kuću i tralala. Ostavite to tako kako je on ostavio. Znači, poruka ne želim da čistim za tobom, ti očisti za sobom, ja ću čistiti za sobom, imat ćemo više slobodnog vremena i ja i ti, neće razumeti ako mu to budete rekle, nego prosto ostavite. Neka se gomila prlja veš na sve strane, znači, a ne u korpi, i recite mu, znači, zašto ja nemam čiste gaće, zašto nemam ništa da obučem? Zato što nije tvoj prlja veš u korpi za prlja veš. Znači, to što si ti zakačio na stolicu pantalon, a gaće si bacio ispod kreveta ili si stavio majicu na čiviluk, a nisi stavio u korpu za prlja veš, znači to znači da ja to ne treba da perem, znači čisto je. Ako je prljavo, zna se gde se ostavlja prlja veš. Znači,
znači ako je, su se nagomilali prljavi sudovi, on kaže šta je ovo, na šta ovo liči, kaže to su tvoji prljavi sudovi. Znači ako sam ja sve sudove iz kojih sam ja jela već oprala, ne vidim problem zašto bi ti imao problem da opereš jedan tanjir i da jednostavno ja ne idem za tobom i ne skupljam čisti mrve ili ne znam šta. Tako da definitivno možete samo vizuelno da mu pokažete čime niste zadovoljni. Ako previše vremena provodi sa ortacima, znači ne da ga sačekate i da mu zvocate. U ono vreme kad on krene da se sprema da izađe sa ortacima, počnite da se spremate i vi, šminka, frizura, neki korset i neka seksi suknica da budu u fazonu, a gde ti ideš? Pa kao idem s drugaricama. Zašto bih ja sedela kući dok si ti u gradu s ortacima? Idemo mi u zezanje. Ali mi nećemo ništa da radimo, mi idemo na utakmicu. Ok, nećemo mi ništa da radimo, mi ćemo sedemo da pričamo i da pijemo kafu. Znači, definitivno morate mu pokazati koliko je vama uvredljivo da u trenucima kada možete da provodite vreme zajedno, on je negde napolju sa svojim ortacima. I naravno, poruke znači, koje vas nerviraju, vezano za to šta piše, s kim piše i kako piše. Znači, opet to što vi njemu zvocate, on to neće razumeti. Znači, ako sedi pored vas i piše poruke, kuca poruke i konstantno je online, a sedi pored vas ili krije telefon ili ga zaključava, uradite to isto i vi i onda mu skrenite pažnju time da bukvalno ko zna s kim pišete, delujete malo onako tajanstveno ili se nasmejte, a nemojte mu reći, jer mi imamo tu potrebu da kažemo šta nam je ko napisao. Znači, oćutite to, neka se on zapita s kim vi pišete, ko vam piše, šta vam piše i da ako pišete s drugaricom, o čemu pišete kada se tako slatko smejete. Znači, to su neke situacije koje će vam pokazati i pomoći na koji način da rešite svoju situaciju i problem u braku, u vezi i zajednici života. A ako vas zanima još nešto vezano za to, javite mi se za te online termine pa ćemo o tome detaljnije popričati vezano za vaš primer konkretno. Kao što rekoh, Viber i WhatsApp, broj je +381 61 15 28 432. Javite se za online termine, pišite mi vaše komentare, pa se gledamo sutra sa nekim novim videom, nekom novom temom, a do tada ljubim i ostajte mi zdravi.